se nalazi tu u emisiji Lufti. Ja sam Ivana Radović iz organizacije Astra iz Beograda i mi se bavimo borbom protiv trgovine ljudima u svim njenim aspektima, a vi gledate emisiju Lufting. Trgovina ljudima je kada ti pogledaš oglas u novinama i ti dođe tetka tvog druga iz odeljenja i koji znaš 100 godine i kaže da, završila si školu, znači hoćeš posao da nađeš, moj prijatelj, ne znam, u Trstu ima restoran i baš traži kelnerice i jako voli naše devojke zato što su vredne i poštene i ne plaše se posla i tako dalje, i ti kažeš nemam para za put i roditelji me neće pustiti i nikad neću dobiti vizu nezaposlenom. Samo kažemo ne, sve ćemo mi to sredimo, ako nemaš para za put, on će da ti pozajmi, živećeš kod njega, on ima neku sobu iza kafane, živećeš tu dok se ne snađeš i sve će da bude super, vidjet ćeš tolike devojke su tamo otišle, znaš kolike sam udala odanda i tako dalje, i tebi to izgleda sve izuzetno, znači onako 3-4 meseca tokom leta, zašto da ne. Na početku je sve dobro, znači ti odeš tamo i do trenutka kad si otišla tamo, tebi sve izgleda u redu. Kad dođeš tamo, on te dočeka u kafani, kaže ti da nećeš biti kelnerica, nego da ćeš da se baviš prostitucijom, oduzme ti pasoš, obično se to kaže, daj mi da ti čuvam, da te neko ne ukrade, ili za radnu dozvolu ti treba. I onda te drži i noću primaš klijente, danju pereš sudove, on čistiš, pereš prozore i održavaš lokal, i eventualno ti kaže da je on u tvoj dolazak uložio, ne znam, 5000 evra i ti možeš da odeš kad god hoćeš, ali samo moraš prvo te pare da mu vratiš. Koje nikada naravno ne dobiješ. Pa ne, zato što ti uvek, znaš, uvek ide ono kao da, na te pare ide to što ti jedeš ovde, što ti spavaš ovde, što te ja oblačim. I pa obično ih drugiraju. Drogiraju ih da bi lakše uspostavili kontrolu. Nekada i same devojke posegnu za drogom, zato što to kroz šta moraju da prođu, nekada je mnogo lakše da prođeš ako nisi svesna. I onda one ne mogu da pobegnu zato što nemaju prostora, nikad nisu same. I ako imaju neku slobodu, onda je to, znamo gde živiš, znamo kako ti se zove mlađa sestra, ubit ćemo nju. Da. Ono što smo mi primetili u poslednje vreme je da trgovci manje nego ranije koriste fizičko nasilje i da neki deo novca daju devojkama. U čemu je problem? Zato što ti imaš prostituciju koja nije dozvoljena u većini zemalja sveta, ovo se tretira kao prekršaj. I trgovina ljudima je prinudna prostitucija i vrlo je teško i pipavo nekada na sudu dokazati prinudu. I onda ako ja tebe ne bijem, nego te samo psihički zastrašujem, i ako ti dajem deo novca, onda znači to nije prinuda, ja ću to kažem na sudu i moji će ta advokati iskoriste da ispadne da to nije prinuda, da si ti to htjela da budeš, znaš. Ali to je onda kao, ok, neko te nadrogira, uzme ti bubreg, da ti pola pare, ali to nije trgovina, pa naravno da jeste. Ono što se promenilo, mislim, nije se promenilo u odnosu na prethodnu godinu, ali na prethodni period, da kažem, je da su sve više žrtve naši državljani. Mi skoro da od sve dece za koje znamo od prošle dve godine, sva deca koja su trgovana su bili naši državljani, i 75% žene i muškaraca su bili naši državljani. Drugo, sve više se dešava u našoj zemlji. Znači, tebe prodaju iz jednog grada Srbije u drugi, zato što je to lakše, nemaš graničnu kontrolu, nema pasoša, ne moraš to da falsifikuješ ti sa ličnom kartom. Kad iz, ne znam, Novog Sada odeš u Novi Pazar, niko te neće pitati što tamo radiš, mislim što ne bi bilo tamo. Tako da, to ono što je, recimo, najnoviji trend u poslednjih, recimo, par godina, i drugo, da se vrbuju sve mlađe i mlađe dece, zato što ti kad si dete, kad ima 14, 15, 16 godina, 12, 13, mnogo manje racionalno možeš da donosiš odluke, a posebno ako nemaš podršku porodice, ako si ostavljen, ako si lišen ljubavi i to je neki porodičan topline, onda se pojavi trgovac koji ti to ponudi. Ti nemaš razloga da sumnjaš u njega, zato što u početku on prema tebi super. I ovo je posebno opasno vreme, zato što pred leto svi krećemo, tražimo letne poslove. I onda je to jedno prosto otvoreno more ponude za trgovce. Nisu sve, mislim, ja uvek to vodim računa da se ne pravi panika, znači nisu sve ponude trgovina ljudima. Ali svakako treba proveriti. Većina ponude je dobra, mislim, neke su zapravo finansijska prevara i tako dalje, ali treba proveriti, ništa ne košta da ti proveriš gde ideš, proveriš s kim ideš, da ako ideš u inostranstvo, ne nasedaš na priču da, ne znam, sve je sređeno, viza sređena,
ne treba ti ništa, nigde ne treba se pojaviš, uvek treba se pojaviš, uvek treba da vidiš ono, ko su ti ljudi kod koji ćeš da radiš, ko je njihov telefon, koja je njihova adresa, da podatke ostaviš nekom ovde, da neko zna zapravo da si ti negde. Za slučaj ti se nešto desi, da prosto neko primeti da te nema. Bliski istok je dosta atraktivan, ne znam, Dubaj, Emirati, levo, desno. Ono što je problematično za te zemlje, jeste to jedno veliko tržište rada i postoji velika potražnja za radnom snagom, ali je sa stanovišta trgovine ljudima opasno, zato što tamo ne postoje organizacije koje se time bave, a prinudna prostitucija, to je seksualna eksploatacija, je najčešći oblik eksploatacije, onaj koji je vidljiv, to je posebno za žene i devojke, i onda vi, ako završite u prinudnoj prostituciji, u tim zemljama vas neće pitati da ste prinudne ili niste. Kod njih je prostitucija teško krivično delo i dok se vi objasnite i tako dalje, završite na dugogodišnjoj zatvorskoj kazni, a nema ko da vam pomogne, vi nema ko da vas izvuče. Tako da je potrebno voditi računa o tome gde zapravo ideš, kakva je ta zemlja i poneti sa sobom sve moguće podatke kome se obratiti za slučaj nesreće. Sad opet to ne znači da treba se zatvorimo u kuću i da se ne pomeramo i da ne upoznajemo nove ljude, nego prosto pažljivo. Kad prelaziš u ulicu, gledaš levo i desno i to kad upoznaš ljude i kad prihvataš razne ponude, isto pogledaš levo i desno pa vidiš da li je to dobro. Ova svetska ekonomska kriza koja nam je došla zapravo je vrlo jak push faktor za trafiking, znači da gura mnoge ljude, znači ne samo u Srbiji, nego u svetu, da ih čini zapravo podložnim, zato što i oni koji su imali posao sad ga nemaju, oni koji ga nemaju smanjuje se šansa da ga dobiju, a to je zapravo ključ svega.